Dame i gospodo, glavni urednik NIN-a, Milan Ćulibrk. Dobro veče, Mićo, dobrodošao. Dobro veče, ali nisam te dobro našao. Mićo, imamo trag. Ministar Vulin nam poručuje, pustite vest o nestašici da bi nestašice bilo. Imaš li ti, Mićo, nekih indicija od koga uopšte kreće ta priča o nestašici? Vidi, ja se sećam da sam negde video pune magazine i pravo da ti kažem, od onih slika i snimaka, setio sam se onih prethodnih slika i snimaka takođe, kad su bili ministar Vulin i predsednik pokazivali što nije bilo baš prijatno i evo skoro ovo dođe još grozomornije nego ono što je bilo ranije. Ali mene ovo stvarno podsjeća najstari fazon gde dođe čovek od psihijatra i ovaj mu nacrta drvo i kaže šta je ovo, on kaže gola žena. Ovaj mu nacrta kuću, šta je ovo, kaže pa gola žena. Nacrta mu sunce, šta je ovo, gola žena. Sad njemu kaže psihijatra, pa ti si čoveče seksualni manijak. Kaže, ja? Pa ko ti ta gole žene ovde? Tako je nama predsednik, ono, ima graška, ima boranje, ima pasulja, ima ovog, onog. Na kraju ispade, bogati, ono, šta god pomene. Ja se samo iskreno nadam da bi ovih dana mogo da kaže, recimo, ljudi, nemojte da žurite četvrtkom ujutru rano na kiosk, ima dovoljno NIN-a za sve. Mislim da je to najbolji marketički genija na svetu. Šta on izreklamira? Brale, to plane. U svakom slučaju, predsjedniče, ne morate više da pravite one fotografije. Šta god da nam prikažete, mi vidimo golu ženu. Videli smo šta vlast... Gola istina. Golu istinu. Videli smo šta vlast poručuje u predizbornom spotu, kakvi su i rezultati na semaforu. Čak nas mame, pogledajte semafor, pogledajte... Pa ajde da pogledamo semafor. Mićo, šta ti vidiš na semaforu ove vlasti i kojim je rezultat? E, ja bi nešto zbog gledalaca. Dakle, ne Zorane zbog tebe, nego zbog gledala. Ako može. A, Bože. Ako može. U ovoj konstelaciji ti si Vučić, ja sam Fokus. Tako je, tako je. E, ovako, na semaforu koji smo gledali u ekranu, pominje se plata da je bila 331, sada je 635. Jeldilj, lako izračunati, plate plus 92%. To je na Vučićevom semaforu. Dobro. Zvanični podaci. Decembar 2011. daleka godina. Prosečna plata u Srbiji je 420 evra. Ne znam odakle ovo. Prošle godine za celu godinu prosek 560 evra. To je plus 33%. Gde nestade ovih 60%? Ko nam to uze? Druga stvar. Na današnji dan, pre, recimo, 5 godina, 1 evro vredi 124 dinara. Danas, 1 evro vredi 117,6 dinara. Znači, evro je izgubio 5,5% svoje vrednosti. Dobro. U međuvremenu, cene plus 17%. To sve zajedno znači 22,5. Što znači, ako si imao 100 evra na današnji dan pre 5 godina, ti sada imaš 77,5 evra. Pa gde mi je ovo... Oni 22,5. I ja bih voleo da znam. I mogu bi ja da crtam još. Znači, moj semafor izgleda malo drugačije. E, da, a si primetio da u ovom spotu nema baka i deka? Nema baka i deka. E, nema baka i deka. Ajmo ovako. 2011. dakle, bivša vlast, tako dalje, oni što ništa nije valjalo, prosječna penzija 210 evra. Skromno. 11 godina posle toga, 10 i kusur godina vlasti napredne stranke, tačno od prošle godine, prosječna penzija je bila 250 evra. Ajde, neki za sreće. E, onda u januaru dolje povećanje i sad imamo ove godine će prosječna penzija biti 263 evra. Malo li je? E, znači, za 11 godina imamo povećanje od 25%. Ali, brale, zato za 4 godine ima penzija da bude 500 evra. Idemo, bako! Znači, za 4 godine idemo plus 90%, a za 10 godina smo imali 25. Prijatelju moj, čudo je semafor. Ali, Mićo, ti ne znaš kakav oni imaju neverovatni plan za naredne 4 godine. Joj, da. E, da, kad smo već kod planova. Zanimljivo. Vidiš ovih ovde rast od 90%. Vidim. Znaš koliko, šta ti treba za to?
da sledeće godine penzija se poveća 11%, pa onda dve godine za redom da se povećava za 15% i onda one zadnje, Bogu hvala, pošto će biti najbolje, 30%. I pod uslovom da evro ostane 117,5 kao što je danas. Gospodine Ćulibrk, možda to funkcioniše na ovoj vašoj tabli, ali predsjednik koristi drugu tablu i drugu računicu. Ba da. Ljudi su razgrabili sve evre po menjačnicama, pa šta bi ti, Miću, savjetovao građanima u šta sad da ulažu kapital? U dolare ili u zlato? Ili još bolje u grašak, pasulj ili sardine? Ili ono najdragocenije što je danas ko respirator i mleko u prahu? Ma vidi, kasno je već sve za to. To je sad sve već manje više poskupilo. Ja kad bi mogao da biram, ja bi, ako može, da danas platim struju za narednih 10 godina. Ja se plašim da će 4. aprila biti to mnogo skuplje. A pri tome predsednik pre par dana onako uzgled, otprilike kao da ja želim da natovarim ljudima da im 8,5 puta budu veći računi za struju, da im 2,5 puta bude skuplje gorivo. I ja se samo pitam, a jesam ja kriv što je EPS pre nekoliko dana uvozio struju za 575 evra za 1 megawatt? To je, nije 8,5 puta, to je 12 puta skuplje nego što je uvozio EPS struju u nekim redovnim okolnostima. Dakle, ako sam ja i kriv za 8,5, neki Mića drugi je kriv bar za onih 3,5 još puta koje ćemo da plaćamo. Dobro, sada ćeš mu sigurno biti simpatičniji kad vidi da poput njega crtaš po televizijama, to će sigurno da bude baš slatko. Predsednik je zvanično u emisiji Gospodina Fokusa, videli smo, najavio zabranu izvoza pšenice, kukuruza i brašna. Je li to mudar ekonomski potez i ono što nas sve najviše zanima, hoće li biti leba i pšeničnog piva? Mogu još malo na tablu? O, ne, ajde. E, pa nisam, kad si me povukao za jezik. Pazi, što se tiče hleba, pa ješćemo, brate, kolače, zlatno doba, priliči kolače. A, da, o, Marija Antoaneta, nisam... Pa, mislim, stvarno, brate, pa nismo ni najgori u Evropi na svetu. Elem, godišnje Srbija proizvede 3,7 miliona tona pšenice. Ne pojedemo više od 1,7. Svi, i stoka i mi. Svi zajedno. Znači, imamo 2 miliona tona viška. Odlično. Izvezli smo jedno 800.000 tona, ostalo nam 1.200.000, žetva će u junu, ako Bog da, ako bude žetve, mislim. Ako ne bude, brate, šta će nam zalih, je li tako? Jasno. E, i sad doneseš odluku da zabraniš izvoz ljudima koji proizvode pšenicu i od toga žive. U trenutku kada nikada u istoriji cena za tu pšenicu nije bila veća. Ovo nije, da. Šta ćemo... Za 2 meseca sve se smiri, cena sa sadašnjih 35-6 dinara padne na 20. Ko će tim ljudima da dokledi gubitak? Da vrati, da. U ovoj zemlji, brate, odluke donosi jedan čovek i baš ga briga, jer to njega ništa ne košta. Ali sve nas je da košta. I pri tome, kako da kažem, slično i sa kukuruzom. Prošle godine smo imali 6,5 miliona tona otprilike i to je bila jedna od gorih godina, a potrošimo 4,6. Znači, opet 2 i kusur miliona tona viška, ulja, proizvedemo 200.000 tona, potrošimo 90. Šta ćemo, ljudi? Pa... Ja mislim da oni magazini nisu puni, da tu ima još mesta. I samo se plašim šta će biti još ako rodi ove godine, gde ćemo to sve da stavim. Na Koponik biznis forumu na kome si i ti učestvovao, čuli smo optimistične prognoze, videli smo lep i motivacijni govor ministra Siniše Malog, ali ako bismo situaciju sagledali u realnim tonovima, je li nam stvarno dobra država, što reče predsednik, imamo mi i u slamarici, ili realnije da tražimo neko konopče i luster? A vidi, mislim, ma nema potrebe za konopče i za luster. Naš narod je navikao da pregura sve živo, mislim, i nekako se samo plašim da ne bi trebalo više da nas hrabre toliko i kuraže, jer što nas oni više hrabre, to već više problema izazivaju. Bilo bi dobro da neko zastane, malo povuče ručnu i da pusti da se stvari, bar u ekonomiji, odvijaju koliko toliko na neki normalan način. Dakle, čim se država umeša, ona će napraviti ili nestašice, ili će cene početi da rastu još više, zato što se ljudi plaše da će ponovo da ograniči cenu. Pa onda za svaki slučaj daj dok može, samo tovari. A onda, s druge strane, slušate ministra financija koji kao da se ništa nije desilo. On i dalje istu priču priča kao da ovi 16-17 dana nema rata u Ukrajini. Kao da, recimo,
kad si me pitao šta je trebalo, ja sam mislio kupim nikl, ali sam se zezno, brate, za dva dana ode sa 25.000 na 100.000 dolara po toni, 400% su čoveče skoči, razumeš? Ti to više ne možeš da budeš pametan. Ali kod nas sve i dalje projekcije ostaju iste. Znači, penzije idu na 500 evra, plate idu na 1000 evra, a pri tome ne znaš šta, kako ćeš ostaviš kraj s krajem ove godine. I drugo, ono, zašto nema baka i deka? Računao sam isto, sad da ne smaram, nema mesta više. Ne mogu više, dobio sam upalu mišića. Šta je poenta? Danas je vrednost, realna vrednost prosječne penzije u Srbiji za oko 8-9% manja nego daleke 2011. godine. A penzije nikad nisu bile veće. Ja se samo plašim, nemojte više povećavati. Pogotovo me strah zato što sledeće godine ispunjavam starosne uslove za penziju. Ode u penziju. Nemojte više da povećavate, ko Boga vas. E pa, ja se, Mićo, nadam da ćeš i dočekati tu penziju, jer pratimo svi situaciju u Ukrajini. Kakva su tvoja trenutna razmišljenja o ratu u Ukrajini? Imaš li bilo kakav scenario, kako i kuda bi to moglo da odvede i kakve će posljedice imati po nas? Pitam jer malo brinem za prijatelja. Hoće li moći prijatelj da ide na more i gambori i vino? I mesečina. Hoće li biti, Mićo, svega normalno koji uvijek? Vidi, ja ne znam da li će biti mora, kamo i gambora, mislim. Ali ako ti je već stalo da imaš taj morski, kupi lignje, brate, stavi u zamrzivač za svaki slučaj, ti se nađe tamo uz onaj grašak, boraniju i sve ono što si kupio. Ali ima tu jedna dobra stvar. Mislim, pozitivna za ljude koje ovaj rad direktno ne dotiče. Sačekaj, ja bi ti preporučio ono, last minute ponuda, recimo Crnogorsko primorje, koje su do prethodnih godina okupirali tajkuni iz Rusije i Ukrajine. Mislim da će ove godine biti apartmana po niskim cenama, onoliko. Tako da ima šanse. A i drugo, tu predsjednik ne može ništa da ti pokvari. On i onako ne letuje, ne ide na more i nema šanse da ti on tu sad digne cenu i napravi nestašicu. Mićo, hvala ti puto na pitanje koje zanima sve naše gledalce za kraj. Imamo li dovoljnih zaliha nina? Ljudi, nemojte da jurite, ostanite mirni, ja vam obećavam, svi ćete dobiti. Evo, predsjednica vlade svaki četvrtak kaže, zna kad je četvrtak, ne mora uopšte da gleda u kalendar i kad vidi naslovne strane svih nedeljnika, kaže, tačno zna da je četvrtak. Hvala ti puno, dame i gospodo, čitajte NIN, Milan Ćulibrk, bum.